Znaš šta, fino ovo, ima 3-4 lokacije. 3-4 lokacije. Znaš šta hoće on šampion? Da otvori još jedan kutiki, a da ja tu radim, da to organizujem. Meni treba 50%. Jer ja moram, ako uđem u privatno, moram da rešim sebi tu financijsku tu situaciju, jer to će biti super, znaš, to ja znam da napravim i onda, znaš, on priča o nekih 8%, 10% plus plata. Pa da, on je iz Bejruta, kurac. Znaš, to je ta investicija, ko daje pare, on odlučuje, jebi ga. Ali ja znam ono što ja znam. I ja znam da to... Ja sam za jednu još lokaciju, ali on je malo veći restoran, ima jedno 180 sedišta. A ovi su tako oko 80, 60, omanji su. Dobro. Ne, malo mi se to ne sviđa što on nudi 8%, 10%, znaš, a ja u glavi sam zamislio 50%. Ke vidi me. Ali ću nešto da uradim. Kad se budem vratio iz Beograda, iz Kruševca, onda ću da vidim šta ću. Nešto, znaš. Jak sam, tu sam jak. Čekaj, kratki filmovi.